Bote Tito, jeste vi čuli live tamo kod velikana, kaže, neko se raduje tuđoj bolesti, a to se menja, može i ta isto osoba biti bolesna. Joj, koju si školu učio, sine žućo, prvo da ti kažem, stavi čačkalice na te, kako se kažu, jebote, kako se kažu, ne obrve, ispod obrva, kako se zove ono ispod obrva, na kapke. Stavi bolan čačkalica, ti podignu kapke, oči ti se ba zatvaraju koliko se orušio. Znači, čačkalicu, podbodi taj kapak, da ti se vide oči, shvataš, jel ti spada sve. Truneš, čoveče, a Zora se nikad nije radovala ničijoj bolesti. Znači, a da je to, da se to može vidjeti, pa ja mislim da si ti, čoveče, dragi, najgora izjava jednog oca, kako se ti predstavljaš, ocem odgovornim, nisu mogli da je leče kod psihijatra u Loznici, te je mater dala u Italiji. U Italiju, shvataš? E vidiš, to je grozno. Znači, to su one odvratne, grozne reči. Te psovanje majke, te predstavljanje mene kao kriminalca koji ti je tamo poslao kokošku. Ne. Možda nisu dobro čule te tvoje čobanke tamo. Ja sam rekla, sve se vraća. Svataš? Sve se vraća. Sve se vraća, nije to da se neko raduje nečijoj bolesti. Ti! I te tvoje ste proglasili mene bolesnom, te ste se tamo smejali. Ajde da počnemo od onog Zorka koridorka. Pazi, pesma, ja nikakve veze nemam sa Zorkom, moje ime je Zora. Tako pišu u dokumentima. Te sam ti ja demantovala pesmom Đubrivo Ilija. Jebi ga, mislim, žao mi je što se slaže pesma. Pa tek onda psovanje majke mene i Suzani, te pljuvanje po Suzani, te si joj napisao gubo. Pazi. Znači, ja sam ti samo iznela činjenice da od tebe nema ništa, čoveče. Nije prošlo. Tek je počelo, znaš. E sad, niti je Zora pohlepna, niti Zora živio starica o 74 godine. Niti ja imam bake, bankomat. Svataš, mislim. Ja sam samo rekla ono što je istina. Zora, hvala Bogu, je zdrava, prava, mislim, eno i Suzana isto, i svi moji pratelji ovdje misle, što se tiče zdravlja, mislim, ljudi moji, ja ne moram da nabijam 90 kila, mislim, nemoj da misliš ako nabiješ 90 kila, si ti neko. Ne, 90 kila, pazi, mislim, a salo na, gore na tim kapcima još poraste, onda neće trebati bogam čačkalca. Onda će trebati donacije za štapove, one da podbodeš, shvataš? Ne. Znači, ti klevetaš, ti kukaš, ti čamčeš, ti prosiš, ti iskorištavaš bolesnu staricu. Zora priča istinu, shvataš? I uopšte nije u mom interesu ko će da stane na moju stranu, ko neće, s obzirom da ja sama financiram moj kanal. I nikad se neću usuti ja da tražim nečiju donaciju. Znači, ja bih pre, pa ne znam, pa pre bi čoveče izašla na ulicu, pružila ruku i napisala na kartonu, molim vas, pomozite mi, nemam, nego da snimam baku o 74 godine, da psuje majku devojci od 22 godine. Znači, pre bi ispružila ruku, pa nije sramota, prosti. Jebi ga, mislim, to što se dešava, ja opet kad sam početak, bolan. Početak. Jao, ljudi, kako se izvrću nečije reči, a? Šta kaže? Vidim da se neko raduje nečije bolesti. Čovječe, dragi, ti si bolestan od rođenja, mislim, u glavu. Svataš, a to što ti alkohol pokvario žuč, pa nisam ja, mislim, kriva. A to što te korona strefila, nisam ja kriva. A možda te i nije strefila korona, možda si to samo izmislio. Daj dokaz da si imao koronu. Ja na papiru imam napisano i datum i ostalo kad su mi...
doktori napisali da sam imala koronu. Snimala sam normalno video, objasnila sam o čemu se radi, ništa me nije bolelo, znači imala sam temperaturu. Jebi ga, bila sam kući u izolaciji kao što treba, mislim. Ja moram da pazim na ostale ljude koji su oko mene. Ja sam slobodna da samoj sebi uništim život, a ne drugim osobama koje su oko mene, shvataš? Ja nisam ono ništa rekla što nije tačno, a to što sam rekla da karma, da postoji karma, postoji i tek ćeš da vidiš bolen. Jebi ga, šta da ti kažem? Stoga nemoj da kukaš tamo u live. Majke, ne priliči ti to da kukaš, mislim. Ja se obradujem, uzimam burduša, pravim slavu. E, znaš šta ovaj? Paz ovako, mislim. Umjesto da bacam pare, kao te tvoje dole, tebi u džep koje će da popiješ ili da kupiš tamo ovce, zavrni rukave, radi, kupi sebi šta treba, a ja ću meni Bogam da kupim šta ja hoću. Kupit ću meni gać od Versace. E, kupit ću burdušu, dve one činice za hranu, jednu za hranu, jednu od vodu, za vodu, od Versace marke. Pazi, mislim, može mi se, shvataš, može mi se. E, postoga možeš ti reći, dao joj deda o 72 godina, ali ja s tim dedom živim preko 20 godina, a shvataš, ko što ti živiš sa groficom. Kapiraš? Stoga nemaš ti nikakvog izvinjenja, mislim. A, mnogo sam se iznervirala. Prođe Zora kao da misli zlo svakome. A Zora samo rekla istinu. Samo rekla karma, pazi, karma u životu. Povratilo je se i zagi, brate. Šta ti kaže, mislim? Ne možeš da vređaš, ne možeš da se raduješ što je neki neobaziran roditelj, znači, bacio svoje dete i prodao ga. Vi ste se tome smejali. Pazi ti. Pa kakvi ste vi ljudi, ja ne znam. Ja vas tako i ne zovem. Ja vas gledam nešto kao... Ne mogu ni da objasnim, mislim. Znam da postojite, jebi ga. Znam da činite svet ružnijim, ali, mislim, to je između vas, prirode i Boga. Ja nemam tu, mislim, šta više da pričam. Nego lepo, ja čekam burduša. Džaba ti je bolan to kukanje. Pa bolje da si rekao u live, aj donirajte mi 10 eura, 20 eura, tek sam upalio telefon, ono, treba mi koja crkavica, nego da pričaš te glupost, majke. Ali jebi ga, to vole one ženice. A kakve su te ženice? Eto, vidjeli smo. Po Damjani, po ostalima. I ova, kak se zove ona? Kak se ba zove ona što ima kosu ko četku, ona što je dirala lanu, čekaj, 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 joj, ne mogu da joj nikako zapamtim, ja sam njoj našla profil, sjeću se ja njenog imena, ja, ona baka, a šta da vam kažem, znamo kakvi ste, znamo na što ličite, i ono čovjek kaže, juh, pa prirodo, što se ba nisi smilovala, ali ja sam danas srećna, iako nema sunca, ja sam danas srećna. Joj, sam mi se nešto igra. Tatara, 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 tatara. Ja se popnem na ovo drvo od veselja. Sam zato što žuti voli da vređa. Bještamba, bještamba! I vi ostale, donirajte. Donirajte da se uradi lifting. Lifting. Ili da se kupe oni štapići, oni... od hiruškog čelika, zbog alergije, da čovjek možda sebi stavi pod ove, pod kapke, jeste vidjeli kako su pali? Ba, oči se više ne vide, majke. Izbezumio se, promenio se. A šta kaže, oči kaže 90 kila. A jebo ti to. Pa ko ti je rekao da ljudi od 90 kila vrede više od onih koji imaju 70? Aj, majke, reci mi. Posle ćeš doveš i kolesterol. Nenormalno je to. Ima još jedan takav. On kaže ima 100 i nešto. Taj Biza tamo na... Biza. Novi youtuber, ne? A stomačinu odvalio. Šta će ti ba 90 kila, čoveče? Pa mator si, mislim. Negodo se ja prihvati posla. I eba, ne vređe. Šuti, šuti. Diš te kapke gore. Diš te kapke, zateži te... oko usta te, šta ti je to, šta se to naduo bolan, ko da spopio 50 litara pive.
I vi ostali donirajte, ajde. Ajde, dajte čovjeku nešto nek ima. Ajde, dajte čovjeku nešto u džep, nek se malo smiri. Dajte mu, ba, nek se malo smiri. Ajde, usrećite ga. I, ćao!